Na teritoriju opštine Lebane danas je nastavljeno sa postavljanjem autobuskih stajališta na relaciji puta Lebane-Leskovac. Postavljeno je 5 stajališta, 2 u Ždeglovu i po jedno u Konjenu, Bošnjacu i Ćenovcu. Naše selo broji negde oko 120 domaćinstava, otprilike oko 800 stanovnika. Ovo je od izuzetnog značaja. Mi do sad imali smo autobuska stajališta, ali nikad nismo imali nadstrešnice koja je u dobrom delu namenjena za sklanjanje putnika od kiše, snega, za našu decu sklonište od sunca. Ovo je urađeno na vaš zahtev? Imamo dobru saradnju sa lokalnom samoupravom, sa opštinom. Sve naše zahteve zajedno razmotrimo i idemo jedan po jedan zahtev rešavamo i mislim da ćemo tako i da nastavimo u budućnosti. Ovo su postavili, uradili su zbog decu, zbog kiše. Ovo nismo imali do sada, deca nisu imali gde da se sklone. Mnogo vredi za selo. U prethodnom periodu na istoj ovoj relaciji postavljeno je 7 autobuskih stajališta u Pertatu, Bošnjacu, Lugaru i Ćenovcu, a prema rečima predstavnika lokalne samouprave u narednom periodu autobuska stajališta biće postavljena i na relaciji puta Lebane-Medveđa i Lebane-Bojnik.